Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Dres, dozore. Dres, wow. Dres, dozore. Dres. Danas sam rešila da vas vodim na moje diplomiranje 2020 jer sam dobila moj diplom. I to je bilo u Palais des Congrès, jedna ogromna sala, tamo je bila muzika, sve je bilo svečano, baš top, sve ću vam pokazati u video. Ovako, dobili smo mali outfit, ovdje je moja škola, moj CP Paris, ta je dugačna jakna i ova kapica, znate, kao u američki filmovi gdje bacate onu kapu, to je baš top. Htjela sam da delim to sa vama jer ne znam kako uglavnom u Srbiju ide, ali ovdje škole, mislim da više privatne škole to radu, kod nas se kao organizuje taj dodjelu diplomu i možete kao, možete, uglavnom morate da idete jer ste diplomirani, srećni ste, tako da hoćete da idete. I stavit ću vam sliku od ovaj Palais des Congrès, to je jedna ogromna sala, snimala sam i na polju, snimala sam i spolju i unutra da vidite sve. Bilo je muzika, bio DJ, bili su tu sve direktori. Ja vas ostavljam sa moj vlog, nadam se da će vam se svidjeti. I ako da, možete da lajkujete, da šerujete kao i uvek. Šta još, ljubim vas i let's go! Stigli smo u Palais des Congrès za moju diplomu. Snimam vam sve i vidimo se kasnije. Kate, šta ima da kažeš? Pa ima mnogo ljudi sa menjava. Korona nije ovdje danas. Ovo je moja škola. Julijana stavila Franjinu diplom 2020. Evo, Palais des Congrès, jedna sala. En tout cas, Yoni c'est quelqu'un. Après cette petite année chaotique, je suis honoré, c'est un plaisir de vous retrouver.
appelle également pour la certification directeur-directrice du développement des produits de mode, Chloé Alain, Abel d'Argent, Emeline David, Benjamin Ça y est, les diplômés. et Laurent Poisandère. Félicitations. Evo Julijana avec son diplom. Ali nije prava, vidite. I nisu htjeli da izađemo. Ali to je to. I onda je mama prešla preko barijere. I u metro. Ja se ovako šetam u outfit diplomiranje. One hour later. I evo me u auto, znači toliko gužva ima u Parizu da vi ne znate koja je katastrofa. Znači, dovela sam mamu da kupi nešto. Eto da vidite, da vam pokažem kako je vreme. Welcome to Paris. Svaki dan kiša, svaki dan gužva. I to je pravi Pariz. Sada je 9 sati, došli smo kući i sad ponovo idemo na put. Možete da vidite 9 sati, izvinjavam se, 9 sati i još uvek gužva, taj periferik. Idemo da se nađemo sa sestru, da jedemo McDonald's. Što kad ne znamo šta da jedemo, idemo pravo McDonald's. Evo nas u Mac i Katarina pokaže. Attends, ça blokiralo. Oui, le hasard, ça marche pas. Flop tout. No, stavi ovako. Non. Voilà. C'est choquant. Changer le téléphone. Miam. Miam, Cathy. Miam. Retourne voir.